samo kolicima sedim pored kompjutera, čekam nekog da dođe da mi pomogne. Ako sam u krevetu, opet čekam nekoga da mi pomogne. Ja samo čekam, čekam na tuđu pomoć, na nečiju pomoć, da mogu da budem samostalan, da mogu da funkcionišem, da mogu da budem vredan ovom društvu. Ako nemam asistenta, jednostavno nemam ni ruke ni noge. Ono sam jednostavno biljka koja čeka na nekog da je zalije, da je da život. Dok je brat bio živ, imali smo tri asistenta. A nakon smrti brata, smanjeni su mi na dva asistenta. Od 1.1.2019. jednostavno ostao mi je samo jedan. Veoma ograničene pokrete ruku zbog moje osnovne bolesti, za koju nisam nešto kriv što sam tako rođen. Jednostavno, eto, desilo se to što mi se desilo. Ne znam, imam utisak da je greška što sam živ. Ne znam i sam, jednostavno, da se iznađe neki način da ja dobijem još jednog asistenta, da jednostavno mogu malo lakše da funkcionišem.